Ili ne tu znam, si se sad sad se ne sjećam, jebi ga, malo me Alzheimer me drma. Jo, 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 pričaj mi nešto o tome, ti su naštica. Ne služi te mozak dobro. Malo te godinice jebu, pa te ne služi. Skroz razvalio. Ja. Pa to možeš pričaš ovoj deci. Pa ne, djeca su, djeca nisu djeca uopšte. Ma kako nego šta su? Nisu djeca, to su odrasli ljudi, 20 godina, 3. Pogledaj kako se ponašaju. Slažem se, ali kako su sazreli. Za tebe i za mene. Kako su sazreli ovo? Ali sad, znaš šta je razlika? Razlika je što ih ja gledam kao decu, a ti bi malo bocno, znaš. A ja bi bocno, pa, normalno. Pa nije baš tako. Sve kako nije? Pa kako? Čekaj, ajde, evo sami smo. Kako si mogao da žvalaviš Stefaniju? Ajde, evo, kako si mogao da žvalaviš Stefaniju? Kako će Lejla na to da gleda? Ajde. Ajde, evo recimo, evo sami pričam. Kako si mogao to sebi da dozvoliš? Pa, ovaj, ona je mene poljubila, nisam ja. Opet će to tako biti, razumiješ? To je nešto što, ovaj, što nije sad da se objašnjava o tome, vjerujem. Treći dan kad si ušao, ti nisi rekao, ja bi se tobom vodio ljubav, ja sam se u tebi zaljubio. Ovamo imaš verenicu. Pa tebi izgleda svud lepše nego u gaćama. Ja. Ono je kako se zove, Barbari si teo da ljubiš Pegice. Pegice, jao, znaš šta, e, stvarno. One tri što ima. Barbari Pegice. Ovoj Ivoni... Ne, Ivona stvarno, ovaj je... Što... Nemoj meni da pričaš, pa ne pričaj njima, nemoj meni. Ali ti zaboravljaš otprilike, ja jezda se malo ponašam po neka detinja stoji. Ti zaboravljaš da imam isto godinu nego koji ti. Ozbiljno? Mm-hmm. Ma ne, mm-hmm.